Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu. Kao što vidite, možete da me vidite napokon. Pravim ovaj video da bi vam rekao nekoliko važnih informacija. Sada, kao prvo, želim da se izvinim zbog dve stvari. Osvetljenje ja nemam prikladno, nego moram ovako samo luster da koristim. I izvinjavam se ako ponekad pogledam ovako u stranu, zato što ovde vidim sebe. Da, tu vidim sebe, a ovde je kamera i onda često ću ja gledam u sebe zato što mi je prvi put da snimam ovako video. Ali dobro, sad ovde imam listu nekih stvari koje sam teo da navedem u ovom videu i zbog toga je pravim. Ajde sada da počnemo odmah. Prvo što hoću da kažem je da spremili smo gomilu novih serijala koji ne uključuju gameplay ili igranje i snimanje igrica. Znači, biće serijali kao što je Top 10, znači, biće serijal gde odgovaram na vaša pitanja, biće serijali gde radimo review za igrice, čak ćemo da počnemo i za filmove, sve ćemo to da počnemo da radimo, imaćemo i neke kao nazovi naučne emisije, ali o tom potom. To ćemo sve kada budemo spremili, pa ćemo onda da radimo na tome. Dalje, sada da objasnim za facecam, za kamericu, pošto me svi stalno pitaju kada ću da radim to i kada ću da počnem. Mi smo smislili da počnemo da snimamo, to jest da stavljamo kamericu na jedan horror serijal koji ćemo da počnemo, znači Extreme Rbov i ja. Nas trojicu ćemo da taj serijal započnemo i tu ćemo prvi put da koristimo kamericu, a neću da koristim kamericu u svakom videoklipu, sad ću vam objasnim zašto. Svaki put kada ja snimam unapred, znači, na primer, snimim 3 epizode odjednom, znači, ako je, na primer, South Park u pitanju, snimim sat vremena i to je sat vremena, to je 3 puta po 20 minuta i sečem u 3 epizode i onda imam za 3 ponedeljka. Ali to su ogromni fajlovi, znači ja mislim da jedan snimak zauzima oko 200 gigabajta. Tako da, još plus ako bi snimao i kamericu, onda bi to zauzimalo još negde 100 gigabajta i to je 300 gigabajta za samo taj jedan serijal. A mi imamo još dosta serijala koje treba da radimo. Sada, to ne bi bio problem da ja ne moram da snimam mnogo unapred. Jer ja jednostavno ne mogu da postignem da snimam svaki dan, ja moram samo vikendom da snimam jer mi je puna kuća i buka je stalno, tako da jedino vikendom kada znam da ne moram rano da ustajem i kada mogu da snimam ujutru oko 1-2, tako to, evo sada kao što, mislim ne možete da vidite, ali to je razlog zašto ne koristim prirodno svetlost, je zato što je sada je kasno uveče i to je jedini razlog zašto nećemo koristiti u svakom videoklipu kamericu, ali potrudit ćemo se da koristimo u onima u kojima je najbitnije, znači neke horror igrice ili neke igrice koje igramo zajedno ovde, svi ne preko Skype-a, tako da možete da vidite naše reakcije i kako se mi zezamo i tako to. Dobro, sada da vidimo. Da, sledeća stvar je da dosta vas mi predlaže nove serijale da snimam. Nemojte više to da radite zato što ne mogu ni jedan od vaših predloga da ispunim. Jer mi smo već isplanirali koje ćemo igrice da snimamo, sve to isplanirano i serijali traju dugo. Možete da nam predlažete s druge strane igrice za Yes. To uvek prihvatamo zato što to je jedna epizoda, jedan dan. I svake nedelje nam je potrebna nova igrica. Tako da nemojte da nam predlažete više za serijale dok vam ne budem rekao da može, zato što za sada imamo previše igrica, a za Yes slobodno predlažite ako hoćete. Onda da imamo šta je sledeće. Rekao sam u jednoj od epizoda da možete da nas dodate, to jest mene da dodate, ali možete i sve nas da dodate, na Steamu i na Originu. Na Steamu možete da me dodate, prihvatit ću vas, ali na Originu sam rekao da ću vas prihvatiti samo ako igrate Simpsonove. Zato što onako imam mnogo prijatelja, ja ne ulazim na Origin, samo ulazim preko igrice i ako mi u igrici izlaze prijatelji koji ne igraju igricu, onda mi samo popunjava listu i to mi smeta. To je jedini razlog zašto vas ne prihvatam na Originu ako ne igrate Simpsonove. A na Steamu vas prihvatam, svakako do sada sam sve prihvatio,
samo bih vas zamolio da mi ne šaljete stalno poruke, znači možete da mi, ako imate neko pitanje da mi postavite ili tako nešto pa vidite da sam online, slobodno mi postavite pitanje, ali dešavalo mi se dosta da mi samo šalju samo da te pozdravim ili tako neke stvari, znači nemojte to da mi šaljete zato što možda se desi da ja nešto snimam ili da nešto radim ili nešto važno radim pa ne mogu da vidim, pa ja pomislim da je nešto važno, neka poruka na Steamu, pa odem i vidim da je samo to nešto što nije toliko bitno i onda poremetim sav rad, ali dobro. To je to, znači slobodno nas dodajte, ali nemojte da smarate. Ok, šalim se, ali idemo dalje. Sada, ako ste to čuli, to je, samo da uzmem, to je ta igrica Simpsonovi koju ja igram. Sada samo ću da ugasim zvuk da mi ne smete do kraja videoklipa. Dobro, sljedeća stvar koju ću da kažem je za Minecraft serijale, specifično za Island i za Tower Survival. Pošto svi ste mi, to je svi, neki su mi govorili da produžim serijal, da traje 20 minuta ili možda malo duže, ali razlog zašto ne mogu da produžim serijal je zato što ja sam odredio, znači plan sam odredio da snimam svaki put 45 minuta. Tih 45 minuta podelim u 3 epizode po 15 minuta, zato što jednostavno nemam materijala za snimanje duže od 45 minuta. Ako možete da primetite, mislim, možda i ne možete da primetite, jer ja se potrudim da nekako popunim tih 45 minuta, ali ja često ostanem bez stvari da radim u serijalu, tako da pokušavam malo i da odugovlačim na neki način, malo da organizujem nešto, da se šetam levo, desno i tako to. Ali to je jedini razlog zašto ne mogu da budu duže. Sada mogu ja, na primjer, da snimam 40 minuta pa da to podelim u 2 epizode, ali opet to mi strašno ne odgovara zato što ne mogu da postignem. Tako da i onako postavljam 2 epizode Minecrafta dnevno, to jest ne dnevno, nego na jedan dan postavljam, znači svaki petak postavljamo 2 epizode, ali sad bit će poslednja, ja mislim da je 10. epizoda Tower Survivala, pa neće biti novih epizoda zato što još uvijek nismo snimili, tek treba da snimimo, tako da neće biti samo tih, ja mislim možda 2 petka neće biti Tower Survivala, ali onda ćemo da nastavimo od prvog posle ta 2. I to je to za tu temu. Sada da vidimo šta... ovo je još jedna stvar. Dosta vas mi traži da igram s vama neke igrice i da snimam čak. Razlog zašto ja to ne mogu da uradim je zato što jednostavno, kao prvo, ja imam jako malo vremena, tako da ne mogu ni u slobodno vreme, kada ne snimam, kada ne radim bilo šta, da igram igrice. Tako da taj mali prozorčić vremena želim da ili da iskoristim da ja pređem neku igricu koju igram trenutno, ili da igram sa ovim svojima, sa RBO-om, sa Extreme-om, sa Crashom i sa ostalima, da igram neku igricu. Tako da to je jedan od razloga zašto ne bi mogao da, na primjer, da igram sa vama neku igricu koju bismo mogli da igramo multiplayer online ili tako nešto. A razlog zašto ne mogu da snimam je opet zbog tog našeg rasporeda koji je strašno zgužvan i jednostavno ne možemo da nađemo taj neki prostor za snimanje. Jedva sam našao vremena da snimim sa ovim Žirkom, da snimimo bingo, znači to smo se cimali nedelja, 2, koliko je već bilo, i jedva smo uspeli da nađemo taj jedan prozor da snimamo, ali opet imali smo smetnje, komšija kod njega bušio. Dobro, da ne dužim sada to, ako niste vidjeli, idite pogledajte ovaj serijal Bingo, dobar je, ima 6 epizoda. I posljednja stvar koju samo hoću da vam kažem jeste da u stvari 2 stvari imam da kažem samo za kraj. Ako imate neka pitanja da mi postavite, ja ću da na ta pitanja odgovorim u serijalu koji ćemo da napravimo za odgovaranje na pitanja. Tako da možete da ih postavite u komentarima. I još jedna stvar, postavite mi u komentarima brojeve od 1 do 450, samo uključuju mi se screensaver, samo da budem siguran da sam sve rekao. Znači brojeve od 1 do 450, samo jedan broj.
nisam se lepo izrazio, jedan broj od 1 do 450 postavite u komentarima. To nam je potrebno zato što planiramo jedan serijal i da ne bismo mi birali, mislim da neću mnogo da vam otkrivam, ali ti brojevi su u stvari, oni će da odrede šta ćemo mi da radimo u tom serijalu. Tako da postavite, koliko god vas da postavi, mi ćemo da odaberemo 20 samo brojeva koji nam najviše odgovaraju, potrudit ćemo se da gledamo tako da ne uzmemo, da nam skroz bude olakšan serijal, ali sada, mislim, vama to nije ni bitno zato što ne znate kakav će da bude serijal i tako to. Evo da samo postavite to u komentarima. I dobro, to bi bilo to za ovu epizodu. Ako ste novi, ako vam se svidjelo, mislim, ovo je prva epizoda ovako koju snimam pred kamerom, ne računajući ono sa YouTube skupa, zato što to smo slučajno, to smo spontano odlučili da snimamo, nisam ni hteo da snimam, nisam ni planirao. I još jedna stvar da kažem, samo ova kamera nije kamera koju ću da koristim za facecam. Ovo je neka potpuno druga kamera koju ću da koristim za ovakve klipove, a za facecam imam neku specijalnu kameru koja je lošija je, ali za onako mali prozorčić savršena je. Dobro, to bi bilo to. Ako želite možete da nas lajkujete na Facebooku, na Twitteru i da se registrujete na naš forum, svi linkovi su u deskripciji, takođe i Steam je u deskripciji, sve to u deskripciji kao i uvek. To bi bilo to, nemam šta više kažem. Prijetno!